Ja sam Suzana Vukašinović, supruga doktora za rock'n'roll. Samo trenutak. Oj, bit će eksplozija, bit će svega. U trenutku kad ga pogledam, ja znam šta on misli, tako da i on zna šta ja, tako da se uopšte ne sekiram na to. Žene, nek navale, slobodno, bit će šou. Umem jako dobro da se odbranim, samim tim i ne bih bila pred njega da nisam takva. Samo trenutak. Spustit ću ga tamo gde mu je mesto. Poruka za ukućane, pa... Ako me ne dirate, neću vas dirati.